Pomaže Bog, dragi drugari četvrtaci. Evo, počinje naš novi čas Veru nauke, a ja sam na samom početku želao da vas pitam, da li vam se nekad desilo da ste nekoga želeli da pitate nešto, da ste imali neku nedoumicu, ali da niste imali koga da pitate, odnosno niste znali kome da postavite pitanje kako bi vam tu, recimo, nedoumicu razrešio. Ili može da se ovako postavi pitanje. Da li ste se nekada našli u situaciji da ne možete da odlučite šta je dobro, a šta je loše? Recimo, mogli ste da postavite pitanje roditeljima, prijateljima, baki, deki, nekom od članova familije. Međutim, mogli da se dogodi da oni ne znaju odgovor na vaše pitanje. Verovatno ste bili u takvoj situaciji, ali odmah moram da vam kažem, nema čoveka ko se nije našao u takvoj situaciji. To ne jednom, nego ko zna koliko puta. Svi mi, dakle, putujući kroz ovaj život, nađemo se nekada u situaciji da nekada ne znamo da odlučimo kojim putem da idemo, šta da činimo, šta je to dobro, a šta loše. Nekada smo potpuno ubeđeni da je ono što smo odlučili, ono što nam se čini, da je ispravno zapravo to je taj pravi put kojim treba da idemo, to je ta prava odluka, onda se ispostavi da smo negde pogrešili. Zašto? Zbog čega? Kako je to moguće? Dakle, često se dešava da smo u nedoumici, da ne znamo da odaberemo pravi put, da ne možemo donesemo neku pravu odluku. I onda se postavlja pitanje, ali koga pitati? Od koga doznati koja je prava odluka? Kojim putem treba ići? Šta treba činiti? A da se ne pogreši, da se stigne do svog cilja. Vidite, to je veliko pitanje i na to je zapravo, na ovo pitanje ću ja pokušati danas da vam dam odgovor. Dakle, u čemu se radi? Da bi mogli da odgovorimo na pitanje kuda ići, gde stići, na koji način doći do nekog mesta, potreba nam je neko ko je taj put prošao, neko kome se može verovati i koji ne samo to znanje u životu, o tome šta je dobro, šta je loše, naučio iz knjiga, nego koje je to znanje stekao sopstvenim iskustvom. One ljude koje smatramo najboljim savjetodavcima, one u koje može imati najviše poverenja, su sveti oci. Dakle, svetitelji crkve, oni koji su duboko prodreli u tajnu života, koji su duboko prodreli u tajnu odnosa čoveka sa Bogom, su zapravo oni kojima možemo najviše verovati. Dakle, ukoliko smo u nekoj nedoumici, ne znamo kuda ići, kako stići, onda treba da se obratimo onome u kome možemo najviše poverenja. A to su oni ljudi koji su toliko zavolili Boga da su uspeli kroz svoj život da pronađu pravi put da do njega stignu. I sad to svoje znanje prenose na sve nas. Sad, vi se verovatno pitate, a dobro, veroučitelju, ili kako mi dođemo od takvih ljudi? Gde su oni? Kako da ih nađemo? Kako da čujemo njihove poruke? Znate, kad ne se nađe čovjek u nedoumici, vrlo često nema vremena da se raspituje okolo naokolo. Možeš da pitaš roditelje, prijatelje, neko ko ti je tu blizu, ali sad tražite nekog ko zna gde da ti pomogne da razrešiš neku dilemu, pa to nije baš tako jednostavno. Vidite, to je tačno. Zato se o važnim i bitnim stvarima, dakle, u životu treba pripremati mnogo pre nego što se čovjek nađe u nekoj nedoumici. Evo, pre nego što vam budem rekao kako bi trebalo da otkrijemo velike tajne i kako da kroz to otkrivanje i upoznavanje sa tim svetiteljima Božijim mi dođemo do saznanja kojim putem bi trebalo da idemo kroz naš život, ja ću vam napomenuti samo jednu priču o kojem smo već imali više puta prilike da razgovaramo, a to je, napomenut ću vam jedan detalj iz one priče iz Ja grada u ti grad. Sećate se da je junak te priče, Prkos, krenuo iz Ja grada u ti grad i da se u jednom trenutku izgubio. I uspeo je na tom putu da naiđe jednog neobičnog čovjeka koji je sa potpunim mirom, sav skroman, tih, dočekao dečaka koji je bio sav usplahiren, nervozan, koji je želao da što pre stigne do svog odredišta i postane slavan time što će otkriti grad koji u Ja gradu nikada nije video. Vidite, taj starac koji je u svoju skromnu pećinu primio ovog dečaka je zapravo bio upravo onakav kakav bi trebao da bude svaki sveti otac, čovjek kome se može verovati. I taj lik tog deke koji se pojavljaju u ovoj priči je zapravo lik svetitelj. Nekog ko je prošao put, ko zna put i koji
shodno tome može da da savet, može da razreši neku nedoumicu u kojoj se čovjek može naći. Upravo se to desilo u ovoj priči o kojoj vam sad ja govorim. Dakle, sjećate se da je dečak došao i bio vrlo uznemiren. Na nekom čak trenutku počeo da viče, na starce je govorio, ali starče, otkri mi kako da stignem do tih grada, želim odmah sve da znam, ali... Starac mu je govorio, ovako ne možeš ništa saznati. Potrebno je da se smiriš. A onda u miru možeš da me čuješ. A kada me čuješ, kada uspostavimo međusoban dijalog, kada omogućiš da razgovor stvarno bude mogući, onda ćeš moći da saznaš ono što želim da ti kažem. I tek kada se to dogodilo, zaista starac je uspeo da odgovori dečaku na pitanje koje ga je mučilo. Rekao mu je, ako se sećate, da je potrebno da bi se stiglo do tih grada da čovjek smanji svoje ja. Da što je moguće više smanji svoju sebičnost, jer sa svojim sebičnim osobinama, sa svojim velikim ja, čovjek nikada ne može da uđe u tih grad, ne može da postane deo tog divnog i čudesnog sveta. Dakle, da bi čovjek stvarno mogao da bude deo sveta koji je prožet ljubavi, da može stvarno da bude deo sveta u kome ljudi na prvo mesto stavljaju jedni druge, a ne sebe, potrebno je dakle da se smanji svoje ja. A vidite, ovom dečaku, prkosu, njegova kraljica, carica Gorda je zapravo govorila sasvim suprotno. Na prvo mesto treba da staviš sebe. Uvijek treba da govoriš prvo ja, prvo ja. I on je verovao. Verovao je sve do onog trenutka dok se nije susreo sa starcem. Koja je razlika između carice Gorde i ovog starca? Vrlo jednostavno. Starac je onaj koji je čitavim svojim životom, svim svojim bićem, zapravo postao deo ovog divnog sveta, postao deo Božjeg carstva. I njegove reči, njegova dela to potvrđuju. S druge strane, carica Gorda, ona svojim ponašanjem, svojim rečima pokazuje kom ona svetu pripada. I ona samim time što je takav kakva jeste, ne može imati tako veliko poverenje, bar što se tiče ovako važnih stvari kao što je odnos čoveka sa Bogom, odnos čoveka sa drugim čovekom. A ona je upravo to htjela, da se pita za sve. Ali, vidite, iako su je njeni podanici, stanovnici grada bespogovorno slušali, ona nije zaista realno zasluživala poverenje. Oni su je verovali, ali to nije trebalo da čine. Ali starac je bio neko kome je svakako bilo potrebno da se veruje. Vidite, oko nas postoje mnogobrojni ljudi koji skreću pažnju na sebe i govore meni veruj, ja znam šta je pravi život, ja ću ti pokazati pravi put, ali, dragi moji, da bi nekome zaista verovali, potrebno je da se dobro udubimo u njegov život i vidimo da li njegove reči su zaista istinite ili ne. Da li to što on govori je proizašlo iz mira, iz ljubavi, ili je to plod neke velike sebičnosti, baš onakve sebičnosti kakvo je imala i carica Gorda. Ukoliko je plod sebičnosti, onda, molim vas, takim ljudima ne smemo verovati. Ali ako je plod istinske, prave ljubavi, eto je već nešto sasvim drugo. Dakle, kao što rekoh na početku, svaki čovjek se nalazi u nekoj nedoumici, s vremena na vreme me interesuje kako uraditi ovo, kako uraditi ono, ali... Čekajte, kako naći starca kao onog iz priče o kome sam malo pregovorio? Gde je on? Gde su ti ljudi? Gde žive? Osim toga, malo pre sam također rekao da se čovjek često nađe u nedoumici koji treba odmah da razreši, a ne da ide okolo naokolo i traže nekog ko bi mu pomogao. Vidite, dva su načina kako da se dođe do nekog svetog čoveka. Prva stvar su svete knjige. Svetitelji Božji su često pisali ono što su doživali. Svoje iskustvo su prenosili na papir. Pisali su i ta njihova uputstva su za nas beskrajno dragocena. Vidite, često se ta beskrajno važna uputstva zanemaruju, ali nemojte da se čudite. Često mi zanemarujemo ono uputstvo koje nam daju naši roditelji. Znate, kad nam otac i majka kaže nemojte da činite ovo ili ono, a mi ih ne slušamo. Nego ćemo poslušati nekoga, baš onako kao što je Pinokio poslušao mjesto. Poslušao svoga oca, poslušao je
Lisca i Mačka koji su bili tu negde u kraju, neki ljudi kojima se svakako nije smelo verovati. E, tako se često ponašamo i mi. Verujemo ljudima koji se ne sme verovati, umesto da verujemo onima koji vole, koji nas vole i koji imaju istinsku ljubav prema Bogu i prema čitavom svetu. Vidite, to je ono što treba da se dobro, dobro vidi. Da li čovjek koji se obraća govori nešto iz ljubavi ili ne govori? Dakle, sveti oci nam se obraćaju, a ono o čemu oni govore je zapravo plod ljubavi. I pozivaju nas da i naša dela, baš kao što su i njihova, takođe budu plod ljubavi. Mi smo tokom nekog prethodnih časova govorili o vrlinama. I onda smo rekli da su vrline ništa drugo nego ljubavna dela. Govorio sam i to da ljubav koja se ne pokazuje, da ona ne postoji. Moguće je, dragi moji, da neko priča o ljubavi, da govori divne, veličanstvene, uzvišene stvari, ali ako, dragi moji, taj koji o ljubavi govori, tu ljubavi ne pokazuje konkretnim svojim ponašanjem, konkretnim svojim životom, on o ljubavi malo zna. On zapravo, da budem precizniji, ljubavi nema. Ljubav se, dakle, pokazuje ne samo rečima, nego pre svega i iznad svega svojim delima, svojim načinom života. A vidite, svetitelji Boži nas upravo to pozivaju. Da i naš život postane ništa drugo nego ljubavno delo. Odnosno, da mi sami postanemo biće ljubavi i tada, tada je naš put do Carstva Božijeg ne samo moguće, nego je lagan i brz. I znaćemo tačno kuda treba ići da bi se stiglo do ovog velikog i uzvišenog cilja. Da bi se stiglo do tog zagrljaja sa živim Bogom, da bi se stiglo do tog našeg večnog odredišta, do večne zajednice sa Bogom, ljudima i čitavim svetom. E sad, još malo da vam pojasnim nekoliko stvari. Dakle, rekli smo da se pouke svetih otaca mogu pronaći u knjigama koje su pisali i tu se u toj riznici, u tom ogromnom bogatstvu, mudrosti koje se može pronaći u knjigama, svakako kriju odgovori na mnoga naše pitanja. Ali, pored toga, potrebno je da otkrivamo i kakav je život bio tih velikih i divnih svetih ljudi. Nekada svetitelji nisu pisali, ali su drugi pisali u njima. Opisivali su njihov život, kako su se ponašali, šta su govorili i to je takođe važno da saznamo. Kod svetih ljudi sve nam je bitno. Bitno su čak i njihove greške, ali zamislite, oni su činili ponekad i greške, dešavalo se da i oni zalutaju. Pa onda, na osnovu njihovog primjera, možemo mi da otkrijemo gde su oni grešili, pa sad da mi ne grešimo, ili gde su oni činili nešto dobro, pa da i mi činimo isto tako. Dakle, upoznavajući se sa svetiteljima crkve, mi ćemo zapravo njihovim primjerom uspeti da se upoznamo sa pravim, istinskim životom, da se upoznamo sa time kako bi mi trebali da prolazimo kroz ovaj naš život, da bi mogli da stignemo do našeg odredišta. Otprilike, to je ono što sam želeo danas da vam kažem. Da zaključimo. Za svako naše pitanje, koliko god nas mučilo i koliko god nam delovalo teško, verujte, postoji odgovor. Za skoro svako. I ako mislite da je neko vaše pitanje jedinstveno i da neće biti nikoga ko je pre vas postavio to pitanje ili da nema nikog ko za to pitanje zna odgovor, ne brinite. Ima. Gotovo na sva pitanja koje možete da zamislite, već postoji odgovor i već se tim pitanjem neko mučio i bavio i negde zapisano. Samo to treba pronaći i onda će vam biti sigurno mnogo lapše kad otkrijete to što vas je prethodno tako mučilo. Sa tim spisima svetih otaca, otprilike kao sa nekom mapom. Znate da vam je odredište, znate gde želite da stignete, ali ne znate kako da dođete do tog mesta. Onda je potrebno da imate kartu ili da imate vodiča koji će da vas provede do tog mesta. A upravo sveti otci nisu ništa drugo nego to. Oni su ti koji nam pokazuju pravac, smer kojim treba da se krećemo i oni nam olakšavaju naš put kroz ovaj život. Njih treba slušati. Pre svega i iznad svega. Jer sve što čine, oni govore radi nas, iz ljubavi prema Bogu, iz ljubavi prema svima nama i pozivaju nas da i mi, sledeći njihov put, jednoga dana i mi postanemo kao oni. Da i mi postanemo sveti ljudi,
na koje će se neko i gledati i govorit će, aha, pogledaj kako su oni pronašli pravi put. Hajde i mi idemo istim tim putem da bi stigli do našeg večnog odredišta. Eto, dragi moji drugari, od mene za danas toliko. Vidimo se nekog narednog časa sa nekim novim pričama. Do tada, najsrdačnije vas pozdravljam.